Srbija od kraja 2021. godine stagnira u procesu evropskih integracija, ocena je poslanika opozicije. Sa time se ne slaže ministarka za evropske integracije koja navodi da za neka poglavlja Srbija i dalje čeka reakciju Unije, kao što je poglavlje 31 koje se tiče spoljne politike i bezbednosti. I dalje smo na nivou da još uvek nemamo izveštaj sa skrininga za ovo poglavlje i uporno pokušavamo da objasnimo da je izveštaj sa skrininga za bilo koje poglavlje poziv da radimo, poziv nama da predstavimo jasne aktivnosti u ovom smislu. Izveštaj ISAK fonda pokazuje da je po tom pitanju Srbija u poslednjih 6 meseci ipak neke stvari radila i bez skrininga, jer se od 64 spoljno-političke deklaracije usaglasila sa njih 31, dok je do neusaglašavanja uglavnom došlo kod onih koje se tiču rata u Ukrajini. Sve ono što je Srbija i do sada usaglasila nekako beži od suštine. Srbija se i dalje ne usaglašava sa onim što je najvažnije, sa onim deklaracijama, sa onim rezolucijama koje su u ovom trenutku najveći prioritet za Evropsku uniju, a koje se tiču pre svega njene bezbednosti, a to posledično znači da je u pitanju sve ono što se odnosi na Rusiju i delom na Kinu. Javna kampanja da Srbija uvede sankcije Rusiji možda je utihnula, ali se usaglašavanje i dalje očekuje, navodi nevladin sektor. U situaciji kada se sve više antagonizuju međunarodne prilike, sve više se očekuje od Srbije da bude uz Evropsku uniju, da bude saveznik i partner, a ne neko ko nešto koči, blokira, ko kontrira i donosi takve poteze koji zaista dovode u pitanje čak i evropsko opredeljenje Srbije. Srbija ima prostor, Srbiji je vrlo jasno preneto šta treba da uradi od toga kako se bude dalje postupalo i koliko ta politika balansa bude i dalje glavno oruđe srpske diplomatije, svakako zavisi i dalji put. Sagovornici Al Jazeera slažu se da bi Srbija trebalo da iskoristi trenutak u kome se zbog rata u Ukrajini Unija ponovo zainteresovala za proces proširenja koji je dugo vremena bio u slepoj ulici. Međutim, osim spoljne politike i bezbednosti, Srbija bi trebalo da posveti pojačanu pažnju prema poglavljima 23 i 24 koje se bave vladavinom prava, za koje vlasti navode da obavljaju dobar posao. Sa druge strane, opozicija i nevladine organizacije ističu da je situacija potpuno drugačija, kao i da u ovom trenutku u Srbiji ne postoji jasna volja da se zemlja priključi Evropskoj uniji. Dušan Hadžinikolić, Al Jazeera, Beograd.